Pozdrav moje Meću tog, nije me baš dugo bilo, nisam imao neku želju da se oglašavam, šta da vam kažem, posle onaj moje odiseje sa dropshippingom. U svakom slučaju ništa se posebno sad nije nešto dešavalo i kao da sam upao u zamku kao pa ne dešava mi se ništa specijalno, zašto bi se oglašavao, šta da pričam ljudima, nije mi nešto zanimljiv život, ajde tako u tom smislu. Onda shvatiš prosto da ni tuđi životi nisu nešto zanimljivi, nego prosto kako ga predstaviš, to je ono što ljude privlači ili ne privlači. Ali ono što hoću da kažem, glavnu stvar jeste da od kad sam završio sa dropshippingom, tu sam imao više raznih ideja kako bi, šta bi, biznis vamo, biznis tamo, znaš, kao otvarati se mogućnost online biznis, to je sad to razne varijante tih priča, milionih postoji, modeli ovakvi i onakvi. Tako da svašta mi je tu padalo na pamet. Od, ne znam, stranice koja će se baviti srpstvom, koju sam napravio na Face-u, možete i da pogledate ako nađete srpstvo, tako sam nešto nazvao. Srpstvo, crtica, srpstvo, tako, sa P i sa B, pošto su se ovi ljutili što kažu da mora da bude sa B, ali meni to sve isto, nema veze. U svakom slučaju, tu sam skupio neke pratioci i onda tu sam nekako odustao, jer nije mi to nešto išlo u glavu, kako ću ja sad to grafički dizajn ako bi tu skupljao pratioce, pa posle prodavao neke majice, to mi je bila ideja za monetizaciju, otprilike kao Princip shop i tako ti drugi shopovi koji se bave prodajom majici. To mi je bila uopšte u toj, da kažeš, rodoljubivoj temi, odnosno niši. I onda, kako bih vam rekao, to mi je bila jedna ideja. Tu sam nešto odustao jer kao ne mogu sad da plaćam nekog drugog, kako da kažem, da plaćam nekog, nemam pare sad da uzimam nekog grafičkog dizajnera, pa sad tu mi ovo ono, drž ne daj, sam to da učim nekako mi nije išlo i onda sam odustao od toga, možda čak i prerano, ali nema veze. Iako me ta tema lično interesuje. Druga stvar, posle sam teo kao YouTube kanal da pravim neki, pa ne znam, da dođem do pratilaca, pa da ovo, da ono, onda vidim prosto i objavio sam nešto, ništa mi se nije desilo, onda kažeš sad odmah, i to dosta sporo ide, dosta teško ide, možda i teže nego što možemo i da zamislimo, mislim, to moraš da se baš posvetiš i da duži vremenski period se baviš tim nečim, YouTube-om, šta god. Tako da sam imao tu razni ideje, onda s jednim kolegom ću da vidim za dropshipping, on hoće sa mnom, ajde kao da probamo nas dvojica zajedno da odradimo neku priču i to bi moglo da bude. Tako da, otprilike ovde je neka kratka retrospektiva svih tih dešavanja, šta se umeđu vremenu dešavalo dok se nisam oglašavao. Takođe, uspeo sam stan da završim, odnosno da dovedem do kraja, evo sad je ostalo nešto sitno, nameštaj još da se ubaci, malo da se počisti pre toga i to je to, tako da je on spreman. Što se tiče toga, dugovi su mi se nagomilali, mislim, obzirom da sam s dugom rešavao stan, tako da tu imam muku. I još jedna stvar, isto veoma bitna, shvatio sam da ću morati da nađem posao, znači da radim nešto i uz to da radim neku privatnu stvar, da je to možda jedino izvodljivo u ovoj situaciji obzirom na moju trenutnu poziciju i zbog toga što jednostavno moram to da vraćam i treba mi pare odmah, a ako hoćeš pare odmah onda i moraš da ideš da radiš neki posao, fiksno radno vreme ili tako neka priča, iako bi mi nešto fleksibilno više odgovaralo. Ali ovde tu sam zapadao u razna sva moguća stanja za ovo vreme dok se nisam, te da nisam sposoban, te da ne znam, te da nemam znanje, pa kome ja trebam, pa ne znam šta sam ja škole završavao, šta će meni to iskustvo, ne znaš ništa konkretno, nisi, da kažeš, specifičnom znanju, nisi video editor, nisi, ne znam, da poznaješ neku određenu platformu do jaja, pa da to sad možeš da prodaš drugima svoje znanje ili ne znam ja šta, da im praviš Instagram karusele ili ti ne znam ja nešto. Tako da u tom smislu nisam to
da kažem, to jest nisam takav i prolazio sam kroz tu celu situaciju da me to mučilo onako kao, pa ta sumnja u sebe, stalno se kroz ovaj moj kanal to provlači, tu stalno ta sumnja u sebe kao, brate, kako, vidiš one druge, kako oni rade, kako ja ne mogu, kako ovo, kako ono, i onda prosto shvatim da je dosta stvari, da su dosta nam nametnuli ono kao moraš da budeš young entrepreneur, bla bla bla, znači mladi preduzetnik, uspešan, već ovo ono, ali to je stvarno malo ljudi koji to mogu. Možda čak procentualno više preduzetnika imaš u starijim godinama, zato što valjda s nekim iskustvom, pa si u nekoj branši dugo vremena ako radiš za nekog drug, tu stekneš iskustvo, pa viš kako bi to moglo bolje, pa onda odradiš svoju neku firmu, odnosno priču ili šta god kasnije. Znači nešto što taj tvoj poslodavac nije pokrio ili ako si iz više firmi skupi iskustvo, ali kroz iskustvo ti dobiješ neku ideju da bi to moglo da bude. Iako to nije moja želja, ali je prosto nužnost. Znači ja bih voleo da budem biznis odmah cap, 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 ali mi se to ne dešava. Znači onda sam se uhvatio onog hoću brzo, hoću sve, sad odmah, ajde najbrže, YouTube, Pinterest, ovo, ono, ajmo to srpstvo, 100 stvari odjednom i što kaže recept za propast, zato što ne možeš da se fokusiraš na 100 stvari odjednom, ima da pukneš ko zvečka. I to se meni desilo, znači nešto sam pukao s umom, znači ne mogu više da se sastavim, jednostavno ne mogu. Moram da se fokusiram na jednu jedinu stvar ili dve i to je maks. Zato što ne možeš, izgubiš se, jednostavno pogubiš se u glavi svojoj i nema nikakvog rezultata. Sve je prazno, pusto, ništa, nula. I onda mi se to uopšte nije dopalo i onda sam rekao sebi, brate, ovo je katastrofa, znači nigde nećeš stići, 100 stvari hoćeš, sve bez veze. Ajde uhvati se za neku, ne znam sad za koju ću od tih svih stvari, vidjet ću s ovim kolegom da vidimo da to probamo da nešto uradimo, to bi bilo dobro, sad sam izvukao pouke od onda i onda sad mogu nešto drugačije da odradim, ali hoću da vam kažem, znači eto prosto nemam sad neku specijalnu priču, ali dobro, vi to od mene niste ni očekivali, ja se nadam, znači jednostavno ti koji gledaš ovo nisi sad očekivao da ti ja sad kažem ne znam ja šta, nego prosto da shvatiš da svi imamo te sumnje, dileme i tako dalje, znači kao i ti što imaš, imam i ja, ima ovaj, onaj, levi, desni, svi mi imamo to. Znači, jednostavno da se to nekako osvesti, da nije samo uspeh na YouTube-u, da nije samo super, da nisu samo cifre, da nije ovo, da nije ono, nego da ima tih izazova, teškoća i to je i smisao ovog kanala, prosto da prikažemo onako kako jeste život, stvarno šta god. I nemam nameru da se žalim, stvarno nekad izgleda tako, ali stvarno nemam nameru, ok mi je manje više u životu i sve, imam izazove kao i svi drugi, ali hoću da istaknem jednostavno da se malo ta kultura veličanja tih uspeha, posebno bez prikazivanja puta do tog uspeha, znači milion neuspeha i sve to, da se onako gurne u stranu, jer to nije istina. Mislim, eto, to bilo bi najbolje kada bi ja posle svih ovih mojih videa krunisto s nekakvim uspehom, koji bi ono kao, vidite sad kako je, gde sam ja prošao, to bi bilo vrhunski, to bi bilo ono, da kažem, ostvarenje ovog kanala, eto, samo bi to voleo da ostvarim. Tako da šta da vam kažem, eto, to je otprilike ono što se do sada dešavalo, te, da kažem, sumiraću sumnje, razmišljanja o biznisima, kako, šta, onda sam razmišljao kako sam odustao od Forexa tako lako, zašto, vamo, tamo, nisam se bavio više time, možda sam mogao da primenim druge neke tehnike, onda opet mogu bi to, znači to, pa ovo, pa ono, pa, znači, svašta mi je padalo na pamet, te YouTube, te za strance taj kanal, kako oni to YouTube cash cows, kako zovu, gde ti kao ne znam ćeš napraviti neki kanal gde nećeš imati svoj sadržaj, uzimat ćeš tuđi i onda ćeš ga onako seckati i uklopiti da to bude, ne znam, meditation channel, ne znam, teo sam da pravim sa onim citatima, pošto mi je to interesantno, ja volim te citate, inače, ono citati, pa ne znam da li ih čitam i onda ide
preko ekrana ili nešto, to vidim ljudi gledaju, pa onda kitchen gadgets, pošto ima tih kitchen gadgeta, ono Kinezi bacaju na sve strane, onda mi je to padalo, ajde da seckam to, pa da stavljam YouTube kanal, pa će to ljudi da gledaju, vidio sam kod drugih to ide, ajde sad i ti. A vrate mili, dok ti dođeš do toga, od jednog subscribera ili 0 subscribera, sam se sam na sebe subscribe-ovo sa drugog kanala, to mi je isto baš smešno, tako da onako, ali ništa što je dobro ne dolazi lako. To isto hoću da naglasim. Veoma je bitno to da shvatite. Ništa što je dobro, što nešto vredi, ne može da dođe lako. Valjda je i to uslov, kao da moraš da se trudiš, da bi onda došao do nečega. Jer jednostavno, znaš, ako ga dobiješ tek tako, samo evo kao izvoli, nekako to nema tu težinu. Kada se baš potrudiš, onda i znaš više i da ceniš. Možda je zato i namešteno, da prođeš kroz brda izazova, da bi došao do na kraju nagrade, uspeha, šta god. Eto, to je otprilike neka ideja. Tako da ta brzi quick rich scheme, šta god, kako ga zovu, ili bilo kako zarada $100 na internetu, ili $5 na internetu, ili 10, pa to treba izvesti, čoveče. Znači, jedan jedini dolar da zaradiš nije jednostavno. Znači, ni jedan, na kamoli 100 ili 1000 ili 10.000. To je vrlo zeznuta stvar, iako izgleda kao mnogo lako. Eto, ništa, pozdravljam vas, vi obavezno komentarišite, to mi je osnovno, kao i uvek, tako da pričamo drugom prilikom.